Evo ja ću da pokažem, to je jedan melem koji sam nasledio od mog dede. Sa tim melemom vidi se unutra koliko ima bilja i tako dalje. To je zapravo bilje koje ja cedim, kuvam i dok se ne zgusne. I sa tim biljem ja masiram pacijente. Ovaj melem, koristim ja par melema, zavisi kome šta treba, ali ovaj melem koristim najviše za masažu. I on opušta nerve, tetive, mišiće. Znači, jako je delotvoran kod, što bi se reklo, kod mnogih problema koje osobe osjećaju kada osjećaju probleme u mišićima, kada osjećaju probleme u telu uopšte. Ovaj melem mi jako mnogo pomaže, jer koža im postaje skliska i sa ovim melemom mi normalna stvar omogućava da lakše masira. Sad, jedna tajnica, tako da kažem, u ovom melemu ima ona ljuta paprika Karolina Riper, ne znam ni sam kako se zove, ali to je jedna od najljutših paprika koja postoji na svetu. Dobro, neću dodajem više tajne tog mog melema, ali uglavnom on mi jako mnogo pomaže kod mnogih pacijenata za razne zdravstvene probleme. A normalna stvar i moja energija koja se osjeća čitavo vreme pomaže da tim osobama otklonim te bolesti koje imaju u svom telu. Pacijentkinja koju trenutno masiram isto mi je došla zbog bolova u leđima, zbog bolova u ovom vratnom delu kičme i u ramenima. I ja u suštini ne volim da pričam, ali svakoj osobi, recimo kada ne iđem kao kod nje, što nailazim ovde sada na taj bol, meni odmah počinju prsti da daju signale, zuje mi prsti, bz, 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 i ja osjećam da je tu bol. I onda tom mestu se posveti malo više i to mesto potrudim se da oslobodim od te blokade koja je nastala tokom vremena, da li od sedenja, da li od nekog većeg ili težeg rada i tako dalje. Znači, da mi nije tih osjećaja u prstima, sigurno da ovo ne bi radio. Jer može pacijent da dođe kod mene i da kaže: Miki, bole me leđe, ili boli me ovo, boli me ruka, boli me lakat, a i ne mora da kaže ništa. Onog trenutka kada ja počnem da masiram tu osobu, ja mogu da joj kažem: ako hoćeš, ja ću da ti nađem sva ta mesta, sva ta bolna mesta i da ti kažem gde te šta boli. Evo. Da, to su te blokade koje ja moram da otvorim, a onda se ta osoba posle toga osjeća kao preporođena. Znači, to je sigurno, potvrđuju mnoge osobe koje dolaze kod mene posle tih mojih masaža, koliko je njima lakše. I šta je još interesantno, te osobe, primjer radi, ima osoba koje ne mogu da spavaju. Posle mojih masaža te osobe veoma lepo spavaju. Znači, san im se vrati, malte ne ispavaju u jednom, kako bih rekao, u jednom kvartalu, po nekih 5-6, a po nekoj i do 8 sati. Znači, otvorim
dosta tih blokada, ali ja kažem, ja radim totalno drugačije, jer te moje vežbe koje sam radio, one su, iziskivale su, Boga mi, dosta, pa, boli, jel? Iziskivale su dosta vremena, dosta truda, ali sam postigao, eto, Bogu dragom hvala, postigao sam da pomažem pacijentima, da osetim radom, znači dodirom mojih prsta, osjećam bol kod pacijenata. Ili te blokade u telu pacijenta. I onda masažom i tom toplinom, koja se maltene osjeća od početka do kraja masaže i posle masaže još nekih 15-20 minuta. Znači, ovaj rad koji ja radim totalno se razlikuje od rada drugih osoba, drugih bioenergetičara, jer ovo je nešto posebno i sigurno garantujem da i na prostoru bivše Jugoslavije ne postoji druga osoba koja ove bioenergetske tretmane radi na ovaj način. Znači, ne postoji sigurno druga osoba. Sada, opet ponavljam, nekome je dovoljno da se uradi jedna, nekome je dovoljno da se uradi 3, a nekome je malo da se uradi 5 ili 10 masaža, sve zavisi od bolesti do bolesti. Ali, to nije do mene, neko dođe na jednu masažu i onda odustane, jer posle prve masaže se obično pojavi ta reakcija kao upala mišića, koja se relativno brzo opusti i posle osoba kada uradi drugu masažu, onda je nekih 65 i 70% lakše osobi kada dođe na drugu masažu nego što je bilo na prvoj masaži. Eto, to mogu da kažem, a u ime Gospoda Boga nadam se i da će moja pacijentkinja koju sada radim posle ovog trenutka da bude veoma zadovoljna, jer i ona sad osjeća toplotu iz mojih ruku. Evo, da je pitamo, jesu ti topla leđa? Jesu. Ajde, dotakni rukom tvoja leđa. Dotakni slobodno. Jedino, možda malko ti je slabija cirkulacija. Jesu ti leđa hladna? Pa jesu hladno. Znači, kada ja masiram pacijenta, onda se osjeća velika toplota i ta osoba govori, leđa mi gore. A kada ta osoba dotakne svojom rukom leđa, njoj su leđa hladna. Tako je. Dok, recimo, kada je ja masiram, ta osoba osjeća veliku toplotu. Eto, to je jedno malo objašnjenje ovog mog čudnog rada. Ili ovog bioenergetskog rada koji mi je Gospod Bog podario. Iz televizijskog studija Dar Mar, samo za vas, dragi gledoci, Dušan Stevanović.